Okej, okay, drugari, danas klip, kaže ovako, klip kako početi sa streamovanjem, najbitnije stavke i problemi. Okej, okay, ja sam teo da pokrijem jednu interesantnu temu, međutim, jedan naš drug je našao još interesantniji komentar. Komentar kaže ti bi trebao prestati snimat i naći nešto što ti ide, haha, Toni Radan, molimo vas svi zapratite gospodina Tonija Radana, ima izuzetan inače smisao za humor. Okej. Okay. Pošto meni ništa ne ide, daj da vidimo šta drugu Toniju Radanu ide. Ovako. Ok, u pitanju je numera Just the way you are. I brat ovde napravio jedan divan slideshow. Jako mi se sviđa što izgleda kao mlada depilirana holanđanka. I jako mi je drago zbog njegovog komentara. Pogledajte samo ove obrvice i ove pune usne, brate. Druže, imaš punije usne od tvoje devojke. U svakom slučaju, drago mi je što si se javio večeras da mi ulepšaš veče, i meni i mojim gledalacima, jer inače mi je jako dosadno. Evo, za moju sreću, pre 3 godine, ima preglede, brate. Dobro, druže. Evo, happy birthday, happy birthday. Evo, znači, jako lepe stvari. Evo, za Kataginu. Čekaj. Nema poklona ove za tebe ništa. Šta Wow, ćete wow. poklon? Tebi Vidi pokloni. ovako, Toni. Šta ja tebi mogu da kažem? Pazi, pazi ovo. Za dve, znači, za tri, 4 godine imaš 135... Ajde, neka časti kući imaš 500 pregleda, druži. Ja za 4 imam 120-30 hiljada. Toni, još jednom. Drago mi je što si došao na moj kanal i našao najpogrešniji moment da kenjaš po komentarima, jer ja volim da budem interaktivan sa publikom. Ne brini se, ovo će sve da bude u novom klipu.